Stani! Stani! Kafa je jedna, nas smo dvojica, da bacamo novčić. Neko odluči sreća. To je moja kafa, čovječ. Da, ja sam je kupio. A ja sam je skuo. Pa jesam i šećer dao. A ja sam ga turio. Dobro. Hajde, recimo da imamo makar jednaka prava na tu kafu. Pa neko odluči sreća. Ja glava, ti pismo, pa da vidimo ko će. A to je ko ovo, lotom? Ko lotom, hajde. More, ali pod jednim uslovom. Koji? Ja glava, ba. Ti glava, ba, ti glava, ti glava. Aj ture. Op, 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 op. Evo ga, evo, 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 glava, glava. Eto ga, eto ga. Evo, ja dobio. Šta je ovo? Ništa. Ništa? Kako ništa? Eto ga. Ajde, pogledaj, šta je ovo? Ček da vidim. Pa konzerva šta bilo što? Ispod tvoj krevet, a? Pa si rekao da nemaš više. Eto ga. Aha. Možda se otkotrljala od mog kreveta do tvog. Može biti. Može biti. Dobro, onda ću i ja uzeti. A! Osta! Ja vidiš kakve ste! Ja vidiš kakve ste! Staj se! Pa ne sakriva, sad je sve otkriveno. Sad se mirno možeš predati zdranju. Svom životinskom apetitu. Ma kakav životinski apetit? Šta ja pričam, životinje jedu samo koliko im je dovoljno. Ti jedeš preko svake mere, svaki put koja ti je poslednji put. Očiti malo. Neću, fala. A mogu malo pa neću, fala. Nisam željan tvojih specijaliteta. A bi bio malo ti? Ne bi ni malo. Fala. Onda će ja pojesti. Samo žderi nekad i u spasu. Boga moću. Hoću. Jeli? A? A što ti toliko žderiš? Gdje je ključ? Čekaj. Hajde se mi malo zapitamo... Ma pitaj ti, boš, ti je ključ za konzerva je boga, ti. Čak. Hedonistički motivi tu sigurno ne igraju nikakvu ulogu. Mora biti da se radi o nečem drugom. Znam. Proždirućih, gutajući, radi se o samom činu gutaje. Gutajući hranu. Ti u stvari proždireš svet koji te okružuje. Hvala, Baja. Kristalno jasan kompenzacijski čin. Čin kojim se na arbitralan način utvrđuje identičnost. Među neidentičnim elementima stvarnosti, što na scijentistički način znači svom preostalom stvarnosti. Evo ti naš, Deri! Zašto? Žderi! Zašto? Da ne prbljaš toliko. Ti uopšte nisi razumeo šta sam ja rekao. Aj ponovi. Uostalom, ja si i rekao da nisam gladan. Šta ti je ovo? Jel? Šta je? Mesni nalazak Ehtra. Gde si kupio ovo? U dućanu. U kom dućanu? U opštini, ratovam, daj. Čekaj bre, stani čovjek, hrana za pse. Gde? Hrana za pse. Kako to za pse, čovjek? Slušaj. Non plus ultra je univerzalni mesni narezak. Narezak? Namenjen domaćim životinjama. Non plus ultra je rezultat dugogodišnjeg laboratorijskog ispitivanja. Aha, ispitivu. I veterinarske prakse. Pokloni ovaj proizvod svom prijatelju, bit će ti zahvalan. Bit će zahvalan. Non plus ultra je radost i sreća vaših četvoronožnih prijatelja. Eto ga! Šta ga eto? Eto ga, rekli je da je to jako dobro. Pa dobro jeste, ali za pse. Čekaj, stani! Ne piše tu ništa za paščad, piše za prijatelja. Četvoronožne prijatelje, pse, eventualno mačke. Ma nemoj. Šta ma nemoj? Kako more mesni narezak i to Ehtra biti za paščad? Pa psi su mesožderi, par excellence. Gdje? Tu. Daj da vidim. Very
Veri. Ne verim ti ja to. Dobro, ko govori strane jezike, ti ili ja? Ti. Ali ja tebe i opet znam, to govoriš samo zato da bi me napakostio, znaš? Dobro, čovječe, pogledaj sličicu, čopor nasmešenih pasi. Ma kako šta ima, čak jedan analfabeta ko ti koji ne razumeš šta je ovdje napisano, može da prepozna čopor nasmešenih pasa, iza njih izlazeće sunce, prava slika blagostanja. I šta onda? Pa kako šta onda, ovaj čopor se nazdara ovoga što je unutra i sad se veseli. Ajde, nemoj se palat, molim te. Kad sam bio mali, sjećam se, kod nas u selu bila sličica. Jelena konzervi turli sunce i Ferguson čovjek na traktoru i turli sunce. I sad potrebi su turli sve u konzervu i proplanak i jelena i on se nalip seće hrane. Ajde, boj se bavati, jesu. E, baš pojeza, znaš. Pojede, brate, baš me briga, šta mene briga, šta ti jedeš. Eto, vi ćeš da hoću. Ma jedi slobodno, samo nemoj da laješ posle. Šta da radim? Pa da nema, mislim, do duše piše da je retko, ali dešava se, kaže. Kao nus pojava. Šta je sad? Ja nisam pas. Pa nisi. Onda nisi. Jedan čovjek nije pas, niti bi trebalo da bude. Ja pretpostavljam da si ti kupio ovu konzervu zbog njene niske cene. Izabrao... Razna vrsta. A jest. Ekstra klasa. A psi su očigledno vrlo zadovoljni. Znaš, izabrao si zbog niske cene i tako i... A, braco. Moj. A jesi li ti rekao... da ovo more biti za mačke. Pa može. Eto ga. Šta ga eto? Eto ga. Ako moreš turti u mačku, moreš turti i u mene. Jer bo paščad i mačke nisu isto. Paščad su jedno, a mačke su mać drugo. Znači moreš u mačku, moreš i u mene. Da pojedem, a? Ne pojedi, čovjek! Sa mene briga šta ti ne... Sve pojedi! I kuzijemu, i sličicu, sve pojedi! Ajde! Što se ljudi? Ma ne ljudi, hoću da gledam. Hoću baš poje, ajde hoću da gledam. Evo, vi ćeš da ovdje. E, ajde hoću da gledam. Ja, ne, vi ćeš, evo vi ćeš. Ajde hoću da gledam. Ti misliš da ću? Ajde. Ti lažeš, stalan. Baš ću pojesti. Stani. Šta je sad? Sad mogu da mogu pojesti. Šta hoće? Uzmi ovo, ajde. Uzmi ovo. Uzmi to. Ok, ti gledam. Jer se ovo tura u čovjeka? To se tura u čovjeka. A šta ću se ovdje? Baci to. Da bacim? Baci.